Drugo pravimo na isti način kao i prvo. Pozdrav, dragi moji, dobar vam dan. Evo vas na kanalu Bakine kuhinje. Danas ćemo nešto praviti jako zgodno. Zaista zgodno. Evo, testo raslo. Umjestite testo od 200 ml mlijeka. Zatim 350 do 400 g brašna. Jednu kašicu šećera, malo soli i jedno jaje. E, znači, to fino zamesite glatko. Pustite malo da poraste i dobit ćete fino ovako jedno penasto testo. Pena Božija, ali morate ga dobro obraditi rukama. Znači, ili mikserom ili već čime radite, ne znam. Imam ovdje jednu ranicu na rukama, pa moram da nosim rukavice, inače nikako ne bi nosila rukavice. Ali moram da, dok mi to ne zaraste. To što ste vi pojedinci reći da meni nokti lakirani i šta ja znam, prvo to nije lak i to se ne skida, drugo više ne obraćam pažnju, možda brišite do sutra. E, a za sve vas, bake duše, duše bakine, bake dušine. Jao, majko moja mila. Danas ćemo napraviti, kako ćemo je nazvati, pite koje se prže. Pite koje se prže. E, ja ću napraviti dve takve, da vam pokažem, a vi možete napraviti više. Zaista su fantastične. Biće vam potrebno jedno 150 g sira i jednu žumanci. Znači, sa time ćemo napuniti. Napunit ćemo te pite. I sad kako ćemo napraviti i kako ćemo praviti. Znači, kad kažem pržene, znači pržit će se. Nećemo ništa peći u redu. Dobro, slažem se sa vašim komentarima, nije zdravo, ali jednom nedeljno, jednom u 10 dana, nismo davno pržili, znači ima sigurno 3 nedelje, možda i više. Znači, možemo pojesti po parče nečega, prženog, neku krofnu, nešto. To je, mi smo to radili celog života, evo, hvala Bogu, još smo živi, zdravi. I s Božjom pomoću, nadam se, još neku godinu da vam napravim još neke rece. Kesice oko sruka, idemo, dragi moji, družimo se danas i naučite još jedan lijep recept. Idemo. Napravite šerpu u kojoj ćete pržiti. Evo, ja sam ovu odvojila. Znači, u nju ću, ona je veličine. Sve imam spremno. Ona je veličine 21 cm. 21 cm prečnik. To će nam kasnije trebati. Idemo napraviti tu tepi.
Evo sad, dragi moji. Evo naše pogače. A pršene u tiganju. E, znači kako to uraditi? Pogledajte ovaj recept do kraja. A ako me sad gledate, ovo što pričam, znači pogledali ste recept do kraja. I sigurna sam da ste se oduševili, kao što sam se ja oduševila, mekoćom, testom kao pena. Za svi one koji će možda kritikovati ovo i reći, nije zdravo, ponavljam, jednomesečno možete pojesti, neće vam ništa biti. Fantazija. Pogledajte tu lepotu. Predobro. Predobro. Vrlo je bitno kako testo uradite. Testo mora biti penasto. Znači, kako možete još pogoč spremiti buljenu, ali vrlo interesantno prženo. Ne da je dobro. Neki vrapci se zamukli ovde, samo čangreju. Čujeme se sutra ujutru sa novim receptom. Ljubim vas, budite mi zdravi i molite se ponekad Bogu, da vam Bog podari samo zdravlje. Tebi se, Bože, molim.